Prilikom posete ministra odbrane Bratislava Gašića opštini Brus, gosti naše opštine bili su generalni i tehnički direktor Elektrosrbije Kraljevo. Po završenom sastanku sa njima je razgovarao kolega Žarko Milosavljević. Sa nama je generalni direktor Elektrosrbije Kraljevo. Danas je u Brusu gost ministar odbrane, gospodin Bratislav Gašić. Čuli smo neke akcije, tamo ste se dogovarali u vezi pojačavanja struje u nekim selima, a i čuli smo da će biti trafostanica u 110 megavata da pokrije ceo Kopaonik i sva mesta okolo. Jeste, mi smo imali sastanak sa ministrom odbrane i sa predsjednikom opštine Brus i oni su nam iskazali, kažem, svoje potrebe za električnom energijom i nekom bezbednošću i sigurnošću na panju u narednom periodu. Mi smo sada najavili predsjedniku opštine i ministru jednu akciju koju ćemo odraditi u prvih 6 meseci. Tu će doći 100 elektromontera, 100 vozila i mi ćemo u jednom danu uraditi ono što bi, recimo, ekipe Ogranka Kruševac i naši elektromonteri iz Brusa radili mesec i možda i više dana. Što se tiče tog dela niskonaponske mreže, time ćemo u narednoj godini, mislim, potpuno rešiti energetsku situaciju opštine Brus, a ono što je još bitnije, da ćemo rešiti i napajanje svih privrednih subjekata koji se grade u Brusu i prema Kopaoniku. Znači, na Kopaoniku se ove godine gradi trafostanica 110 kV snage, 63 MV ampera. Prva faza je, znači, 2015. i završna faza je 2016. godine. Tako da možemo reći da 2016. godine će biti završena trafostanica 110 kV, znači, na Kopaoniku. Vrednost te investicije je oko 900 miliona dinara i ona će trajno rešiti energetsku situaciju opštine Brus, opštine Raška, Kopaonika i tako dalje. Znači, trajno. Tehnički direktor Elektrosrbije Kraljevo, obećali ste ministru do 1. aprila da ćete uraditi, a vi kažete šta? Pa obećali smo da ćemo rešiti jedan problem napajanja užeg dela grada koji je povezan na jedan dalekovod koji je dugačak 20 km, odvojit ćemo napajanje za taj deo grada, tako da će ti kupci biti snabdeveni sa kvalitetnom i pouzdanom električnom energijom i bit će mnogo manje ispada. To će biti za fabriku RIS Pelet i za fabriku BVC, što je najvažnije, jer ljudi da ne bi bili u problemima da kupuju motore. Da, da, naravno. Znači, to je naš redovan posao, znači, to je naša svakodnevna obaveza da radimo na pouzdanosti mreže. Također, da i seoska područja koja se gravitiraju u tom delu, to bit će isto i pouzdano napajanje i to će se, znači, završiti do kraja marta meseca. Šef Elektrodistribucije Brus, radnici Elektrodistribucije Brus su stalno na terenu, stalno rade, bili su čak i u onim nedaćama u Majdanpeku i tamo, sve su dali od sebe da to urade, a vidimo i da i direkcija je za to. Naravno, znači, distribucija Brus i dalje da radi naše redovne poslove na održavanju naših mreža i radit ćemo na pouzdanosti napajanja svih potrošača, kao i do sada. Mislim da nema razloga da budu nezadovoljni ovde naši potrošači trajanjem prekida i tako dalje. Gospodine direktore, imate još vi da dodate nešto? Samo bih htio da dodam da nisam rekao na početku, Elektrosrbija Kraljevo je privredno društvo u okviru EPS-a koja pokriva 43% teritorije Srbije, na njenoj teritoriji je 55 opština, ima negde oko 903 hiljade kupaca. Naravno, ima i 1700 elektromontera koji su stalno zaposleni i 2000 vozila u sistemu. Tako da prednost ovako velikog sistema, koji inače postoji 44 godine, je da mi, kažem, u jednom danu ćemo ovde organizovati akciju sa 100 elektromontera, sa 100 vozila, sa svim elektromaterijalom iz zaliha drugih ogranaka, tako da ćemo kupce sa ovog dela teritorije naše Konzuma ostaviti bez napajanja vrlo kratko. Eto, to je ono što je vrlo bitno da se kaže. I to je vrlo važno i za sportski centar Kopaonika, naravno, i za sva ostala mesta u podnožju. Apsolutno. Vi znate da je na Kopaoniku najavljena izgradnja velikog hotela koji će investirati Arapi. Takođe, Porodica Đoković je najavila izgradnju i uzela tehnički uslov izgradnju svog hotela. A obzirom da postojeća trafostanica više nema snage, nema više rezerve, kada oni budu završili svoje objekte, tada će biti završena i ova velika trafostanica koja će rešiti i naš taj zimski centar i kompletnu privredu oko Kopaonika. Ja se zahvaljujem svima na razgovoru i nadam se da će ove godine i iduće sve biti rešeno. Vidimo se za 2 godine. Hvala. Prijatno.
Elektromonteri Goran Vučković, Vladica Strugar i Saša Radmanovac, radnici pogona u Brusu u decembru mesecu, pritekli su u pomoć svojim kolegama i ljudima u Knjaževcu, gde je usled loših vremenskih uslova došlo do havarije na elektrosistemu. Mi smo konkretno bili 5 dana na inicijativu rukovodstva Ogranka Kruševaca, inače mi iz Brusa, smo se dobrovoljno javili da odemo u pomoć našim kolegama i meštanima i znajući šta sve se dešava kad su te katastrofe i u pitanju. Kako je bila situacija koju ste zatekli? Da li cela opština je bila bez struje? Pa nije cela opština, ali sela oko Knjaževca, to su uglavnom teren sličan našem terenu, našoj Bruskoj opštini. Sela su dosta razuđena, udaljena, odsečena od sveta, od civilizacije, što bi se reklo. Kakav je teren na kome ste radili? Da li ste imali i materijala koji je potreban? Pa imali smo materijala, ali je bilo dosta nepristupačno, nismo mogli da priđemo tim dalekovodima, stubovima, pokidanim provodnicima, tako da to je bio najveći problem. U pomoć nam je dolazila i vojska i šta već znam, tamo čistili su puteve sa buldožerima, sa tim mehanizacijama. Koliko je trajao jedan radni dan, ukoliko možemo tako reći? Pa doručak je bio u 6:30, a večera u 7:00 na večer. Dakle, po ceo dan na terenu. Vreme koje vas je pratilo? Pa vreme, tu i tamo, hladno, vetar, bilo je snega, baš tog dana kad smo mi otišli te noći je pao sneg preko tog leda i ono je stvarno nezapamćeno. Čuli smo od vaše kolege da ste bili skoro nedelju dana u Knjaževcu gde ste pomogli vašim kolegama i meštanima. Koliko vam je pomoglo iskustvo koje ste poneli iz opštine Brus obzirom na razuđenost terena? Pa, dosta nam je pomoglo s obzirom da i naš teren, kao što je kolega malo pre rekao, sličan njihovom, tako da to naše iskustvo iz Brusa smo tamo baš dosta primijenili. Nije bilo struje uopšte, kako ste vi sa smeštajem, kako ste vi prošli? Što se tiče smeštaja, baš smo zadovoljni, ako tako možemo da kažemo, pošto njihova lokalna samouprava izašla susret EPS-u i što tiče smešta, samog hrane, sve je bilo u redu. I jedan od kolega iz Brusa je Saša Radmanovac. Koliko dugo vi radite u Brusu u elektrodistribuciji? Ja radim u distribuciji Brus 15 godina. Na mestu? Na mestu elektromonter. Bili ste u Knjaževcu, recite nam koliko je, ako imate procenu, koliko je bilo vaših kolega tada? Naših kolega iz elektrodistribucije Kruševac je bilo 6, a u Brusu je oko 100 ljudi dnevno bilo tamo na radovima elementarne nepogode Knjaževac. I koliko će vam ovo iskustvo doprineti u daljem radu, ukoliko, ne daj Bože, bude takvih i sličnih situacija? Pa, ne daj Bože da bude, ako bude, ponovo će se prijavimo i ići ćemo pomoć gde bude trebalo. Jeste li vi jedna od najspremnijih ekipa iz Brusa kada ste krenuli tako u pomoć kada je velika havarija u pitanju? Pa, može se reći da je tako. Ja bih samo iskoristio ovu priliku da se zahvalim našem direktorku Ogranka iz Kruševca Saši Stefanoviću koji nam je došao u posetu u tim, da kažem, teškim trenucima i da ga pozdravim. Vremenske prilike koje su pratile elektromontere su bile i više nego loše. Humanost koju su oni pokazali je za svaku pohvalu, a i za primer drugima. Pravilnik o sadržaju i obimu prava na zdravstvenu zaštitu iz obaveznog zdravstvenog osiguranja i o participaciji za 2015. godinu stupit će na snagu sutra, 14. januara. S tim u vezi u Republičkom zavodu za zdravstveno osiguranje počeće izdavanje potvrda za oslobađanje od plaćanja participacije za ovu godinu. Od plaćanja su oslobođeni građani i članovi njihovih porodica čiji mesečni prihodi ne prelaze propisani cenzus. Cenzus za decembar mesec je 21.296 dinara po članu domaćinstva, odnosno 27.685 dinara za osiguranike koji žive sami. Osiguranici sa teritorije Bruske opštine sa primanjima nižim od pomenutih potvrde će dobiti u ispostavi Zavoda za zdravstveno osiguranje u Brusu gde popunjavaju zahtev uz koji prilažu dokaze o visini svojih i prihoda ostalih članova porodice.
Pored osiguranika, čija mesečna primanja ne prelaze pomenute cenzuse, plaćanja fiksne participacije za zdravstvene usluge oslobođene su određene kategorije, među kojima su deca do punoletstva, žene u toku trudnoće i 12 meseci posle porođaja, invalidi, oboleli od nekih bolesti. Prema podacima Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje u Srbiji, ovo pravo po različitim osnovama stekao je svaki treći osiguranik. Kako ističu u Kruševačkoj filijali, prema iskustvima iz prethodnih godina očekuju da će izdati oko 15.000 potvrda za oslobađanje od plaćanja participacije. Članove porodice Vučka Kozića u Osrecima juče u jutarnjim časovima probudio je dim. Vatra se prvo pojavila na pomoćnom objektu, da bi se zatim proširila i zahvatila i dve velike sobe u kući. U trenucima izbijanja požara članovi domaćinstva su spavali, a jedino je bila budna Miljana koja je ubrzo i probudila Vučka i decu. Ustala sam u 5 sati i ništa nisam primetila. Posle toga, pola sata kasnije, čula sam pucketanje kroz prozor. Nisam obraćala pažnju. Kad je to učestalo pucketanje, ja sam otvorila prozor, već je plamen izbivao ispod prozora gde je Vučko spavao i ja sam odmah skočila da ga vičem. On je već u dimu bio, ali to već uhvatilo bilo plamen. Decu sam sklonila u komšiluk tu kod Devera. Ljudi su stigli iz komšiluka odmah, stvarno ne mogu da grešim dušu. Zvali smo iz komšiluka, smo morali da zovemo policiju i vatrogasce, jer nama telefon izgoreo, kabel bio. Ni sam trenutno još ne znam, u šoku sam šta je sve bilo. Bilo je puno mašina, alata, znači sve što ima jedno seosko domaćinstvo, nebitno da li u Šumadiji ili u Vojvodini. Znači imalo je od najmanjeg ključa do alatke svakojake, sve to profesionalni alati, električni, bušilice, dve, tri bušilice, ove brusilice, renda, električna, evo ovde baš sad sam našao motorna kanta Stilkina, evo samo auspuh je ostao od nje za prskanje voća, evo ga, od freze, evo dole benasi freza, ostali je samo osovina, točkovi, šipke, ove ručke. Znači nema ništa, tu je topilo sve živo. Šta da vam kažem, mešalica, znači svaka stvar. Kazan je izgoreo tamo, kapak istopilo, kazan za mas istopilo, ta barka, killer, potoplje, nema tu ništa za upotrebu. Evo, vidite i sami ovaj prekrupač, od njega nema ništa, znači samo za otpad. Vatra je zahvatila i podrumske prostorije, vidimo da su nagorele grede, da li je bezbedno stanovanje sad gore u ovim sobama? Pa u slučaju nevremena, vidite kako je to, to će da se odlupi ovaj malter kao što se to odlupilo i od vatre. Taj crep nema gore na krovu, nijedan ceo crep, to je sve vatra izbila i popucala, spoljni deo crepa je izgoreo, to je izbacilo vatra sve. Znači ova donja strana krova je izgorela, ove donje dve sobe su izgorele, prozori, vrata ovde. Tu je bilo mnogo rakije ljute na ovom pragu od ovog velikog podruma, bili dva bureta po 200 litara rakije. Tamo pored same tabarke bili dva bureta ljute rakije od 130 litara, kupica ili boca ispred tabarke. Ona je bila pred Božicom ispeko 55 litara ljute, ona je izgorela, evo. Bačve se zahvatile, gorele, kace, znači tu sve što je postojalo, sve je gorelo. Jedno drugom je potpomagalo da gori. Eno tamo u onom ćošku 10 džaka đubriva je bilo. 9 na gomili, jedna sam stavio u kolica. Evo možda vidite šta je ostalo od đubriva. Samo pepo. Znači to je čitavo jedno zgarište. Vi ste i povređeni? Ja jesam povređen. Da, juče sam povređen. Mene je bacilo eno, tamo sa onih velikih stuba, kad sam pokušao da aktiviram aparat za gašenje požara, od ozgor da gasim, pošto je na onom ćošku zahvatilo vatra, po moje pretpostavci da je to došlo do eksplozije akumulatora i da je to odatle krenulo. Ne mogu da tvrdim 100%. Akumulator je bio na punjenju, jel? Akumulator je bio na ispravljaču, ispravljač bio unutra u podrumu,
A akumulator je bio spolja na pragu ovom betonskom širokom. Tu je bio kapak koji je izgoreo pored, isto tu pored. I bila je kanta benzina ovakva. A eno je tamo, odbacilo je tamo. Kad sam ja gore nisam uspio da aktiviram aparat, ta kanta je eksplodirala i kao perje je benzin skočio, odleteo gore na krov od merteka ovih. To je gore počelo da gori. Mene je odjednom nešto bacilo, detonacija tamo, kao da je me povuku vulkan. Ja sam pao tamo među te šljive ka kupinama, stube su mi gorele u rukama, ali ja nisam, ovdje sam naguljio malo ruku, nije to strašno, ja sam tako pao. Utrčao sam ponovo tu da uzmem treći aparat i njega nisam uspio da aktiviram i onda je krenula posle voda crevo, ja se popo gore na krov, gasio sam od ozgor. Ovi dva čovjeka su gasili dole, dok stigli vatrogasci, posle su nam oni pritekli u pomoć. Hvala svima koji su pomogli. Kažite nam, ovdje ste u podrumu imali verovatno zimnicu, rekli ste ovdje u sušnici i meso. Ovdje sam i noćas gasio meso ispod toga, pošto je to gorelo sa krova. Pa je krov i tavanica pala dole na to meso i tu sam celu noć ja gasio. I sad i tu ima mesa kad bi se ovo pomerilo. To je izgorelo svinja 300 kila, možda je bila 90% osušeno meso. To je sve izgorelo, mas, razni sudovi tu, krupni, sitni, ano, tegle, staklo je istopljeno. Kao vosak se topilo. Ja sam Marko Kozić, imam 9 godina. Uskoro ću da napunim 9, pa ću da krenem u 10. Četvrti sam razred, nisam mogao, jedva sam se digao iz kreveta, čuo sam buku, sve je... Ništa nismo spasili od mašina, cijela kuća je mogla da iskori, da se majka nije probudila i sve nas je probudila. Si ti mnogo uplašio? Da. Nemam šta da kažem, sve je izgoreno. Među prvima Kozićima je u pomoć pritekao Boban Milinčić, on je ovdje u komšiluku. Bobane, kako je to juče sve izgledalo? Pa evo, kao sami što vidite, ja kad sam stigao 10-15 do 6, 10 do 6, ogromna vatra je tu bila, što smo mogli, mi smo sprečavali krov i gore sobe sa crviće, posle 15-20 minuta stigli su vatrogasci, policija, šta da vam kažem, izgorele su čovjekove grobne stvari, poljoprivredne mašine i ovo, to je to imam da kažem. Šta da. Ovdje je ogromna vatra bila, vidimo šta je gorelo, gorelo što nije moglo da gori, topilo se, kazan je istopljen, staklo na prozorima, nema ga ni na zemlji, ni na prozorima i ono se otopilo. Pa šta da vam kažem, to je bio veliki plamen, digao se gore do vrh krova, zahvatilo je ove dve sobu, gostionicu, jednu spavaću sobu, mi smo to sprečavali, posle su stigli vatrogasci, sprečavali smo ove dva podruma da se kuća ne upali od ozdo, da pada i to je to, nema šta drugo da vam kažem. Šteta je, kao što vidite, ogromna. Neophodna je hitna sanacija. Međutim, Kozići to ne mogu sami. Upravo zbog toga i uputili su zahtev opštinskom veću, ali boje se da ni to neće biti dovoljno. Danas je sunčan dan, temperatura prolećna. Međutim, po onome što smo ovdje vidjeli, pred Kozićima je duga i hladna zima. Iako se veća pažnja poklanja proslavi kalendarske, večeras će se slaviti i Srpska Nova godina. Šta planiraju naši sugrađani i da li se spremaju za dočak na platou ispred opštine, gde će sa izvođačima Radišom Uroševićem, Aleksandrom Mladenović i od ponoći trubačima provesti prazničnu noć? Pa svakako bit ćemo večeras na ovom našem malom gradskom trgu da ispratimo ovu akciju lokalne samouprave. Mislim da je ovo bit će interesantno. Kuvano vino, rakija i... Možemo da odložimo taj doček, planirali smo neko porodično, neki odlazak, ali bit ćemo večeras ovde. Ništa, izaćemo tu na trg, to što javlja, da gledamo malo Radišu i ovu malu, šta drugo? Znači da večeramo, popijemo neku flašu vina i da spavamo, eto, da gledamo malo novogodišnji program, ako ga ima. Radno, radno, kad sam na poslu. Znači radite? Radimo. Pa verovatno ćemo biti sa svojim društvom u nekom od lokala u Brusu, a kasnije ću, pošto smo... Sam čuo od prijatelja da lokalna vlast organizuje doček na trgu. Prošetat ćemo oko pola 12 do trga
da vidimo šta se tu dešava i tu ćemo dočekati Srpsku novu godinu. I u lokalima se organizuje doček, tako da se očekuje dobra posjećenost. Večeras u Kafe Klub Moskva garantujemo sigurno najbolji provod. Imamo dva DJ-a, DJ Bekra i DJ Mašin. Radno vreme do 3 časa, veliki broj rezervacija, bit će gužva. Ukoliko želite rezervaciju, imate na stranici, na Facebooku, ovaj broj telefona. Velika je gužva, očekuje se broj ljudi, sigurno možda i veći nego za novu godinu. Tako da, bit će nam drago da sa vama dočekamo pravoslavnu Srpsku novu godinu. Ulaz je večera slobodan, kao i svakog vikenda, standardne cene pića. Biće slobodan ulaz, očekujemo veći broj gosti nego za prošlu novu godinu. Band Žare i Boki, akustična muzika. Rezervisani su svi stolovi, dobro raspoloženje, dobra muzika, cene su iste, izvolite, dođite. Sve je već rezervisano, sva mesta su skoro puna. Imate muziku? Da, lokalni bend domaći, muzika uživo, tako da biće dobro provoda, sigurno. Ulaz je slobodan za sve koji hoće da dođu. Jes. Cene pića? Normalne, standardne, bez ikakvog povećavanja, menjanja, iste su cene. Nova godina po julijanskom kalendaru je još jedna prilika za okupljanje i druženje. Dobra vest je da u odnosu na 31. decembar noć neće biti ledena. Temperatura će se kretati 2 do 3 stepena ispod nule. Vremenske prilike obećavaju dobro raspoloženje i lep provod.